zajedno sa Anom par klipova koje bih voljela da mi prokomentarišeš. Naprimjer, voljela bih da mi kažeš kako se osjećao dok si gledao neke scene. Ima naravno lepih i nekih manje lepih scena. Pa bih ja počela sa jednom kompilacijom. U pitanju su Jovanini odnosi sa momcima dok ste vas dvoje bili zajedno, pošto sam ti obećala da ću da se fokusiram na taj deo. Ja ću sada to tebi da pustim. Lepo si održala obećanje. Lepo sam održala, da. Tako da lepo. Ali nije ti da lepo. Sa Sandrom i sa Rialdom. Ma ne zanimam, ja ne gledam to, razumiješ? Ja gledam i ja ti kažem sa njima. Sa kojom si se jaš to divojkom grubio? Ne znam, tamo su, ja ništa nisam gledala, ja ništa u svojim očima. Ali ti si za školu dobio pitanja i za Paulu, i za Moniku, za treniranje, i za neke gluposti od pre. Ali to si ti, to treba tako, ti si muško, izvoli ređaj. Nemoj da me ubacaš u isti koš s ovim ženama. Žena Bože, šta da ređam, žena Bože? Radi što želiš, to je tvoj život. Okej, radit ću ja šta želim, ne ubacujem te više u to. Mislim da ima vremena da se pokaže moje pravo lice, koje je ovako i tako će ostati do kraja, a jedino moje pravo lice što se tiče muškaraca i Luka, ja sam ga birala. Da nisam pitala, ne bih ni dobila. Ne moraš ni da pitaš. Šta mogu da uzmem sama? Slobar. Moraš da se skloniš. Jel ovo može da se sista ili mora u vod? Mora u vod. Šta si dešava? Vitaminizujemo se. Šta je problem? Ti tebi odšli. Ja ovo moram se pričati. Ajde. Ču u krug. Ajde. Da kažeš, ne plaši se. Nisam slobodna, imam dečka već 3 godine, srećam se vezi, živimo zajedno, tako da... Nisam slobodna i ostaću ovako kako i ulazim, tako će i ostati sigurno. Šta kaže na tvoj ulazak? Podržavaju me i on i roditelji, jer je to već neka dublja priča, mi smo dugo zajedno i veruje u mene kao i do sada. Opet i naša veza je bila izložena tome da ja nisam često tu. Ili devojka ima poverenje u mene, dođe spava u moj krevet uvek. Ne, vidim da ima to ono... Opet, ne kažem da joj se sviđaš, ali naklonjene prema tebi ima kao ne... Blabla, znači ja sam to tebi iskreno prokomentirao. A šta ti dopišeš da ti se dečko kida ovdje da te gleda, šta radiš posle raskida? Tako da moralni kodeksima čuti. A šta je on to gledao? A čekaj, šta je on to gledao, molim... Uzmi, Ani. Dodaj laptop. Da li ti je zasmetalo kada je Vladimir nju odabrao za omiljenu osobu i što je ona pristala da ode u hotel zajedno sa njim? Da li si možda očekivao da će ona ostati u spavaćoj sobi? Pa iskreno ne. Mislio sam da će otići, da treba da ode jer je prihvatila da uđe u reality. To je takva igra, tako je deo igre i to je meni okej. Da. Nisu spavali u istom krevetu, to je isto okej. Da li su ti možda bili sumnjivi ti dugometražni razgovori njihovi ili si opet tu nalazio, da kažem, neko opravdanje što opet je to reality ili on je možda naporom bio napadan? Pa ne znam, mislim, treba uvek imati nekoga da popričaš sa njim o svemu, pogotovo tamo unutra kad je sve zbrda zdola, tako da mislim da je to okej. Kako ti je bilo kada ona je često plakala zbog Tomovića, nije mogla da podnese to koliko on je naporan je bio za nju, pa ceo sto kad je napravio. Kako ti je bilo da gledaš to? Pa to je bilo malo da teško, ali... Saosećala si se. Pa da, mislim, ali... Da si mogla u tom trenutku da uđeš u zadrugu, šta bi uradio? Pa mislim, šta ja mogu da uradim? Mislim, oni su unutra, ne može da pobegne od njega. Mora da, svi su oni tu zajedno. Jel ona inače napolju tako plašljiva i... Pa nije, ne. Ona je dosta jaka napolju bila. A jel voli tako da vodi duge razgovore? Da. Voli. Voli da priča. Voli da priča. Da. Mi idemo da pogledamo još jedan prilog koji ste vi izglasali.